Hoću, kaže, da postavim uslov. Znači, zamislite da on postavi uslov Allahovom poslaniku, alejhi salatu wassalam. Do juče je toliko mrzio Allahovog poslanika, htio da ga ubije. Sada dolazi i prihvatit će islam, međutim pod uslovom. Kaže, te štaritu bi mada. Kaže da, šta kaže usloviš? Kaže Amr ibn Awas, a nije ugfarani, da mi bude oprošteno. Sve ovo što je bilo, prihvatam islam, ali da mi bude oprošteno. Pa kaže Allahu poslanik, alejhi salatu wassalam, koliko je bio milostiv. Kaže Amr, kaže, ja malim te. Kaže, sad ne znaš da islam briše ono što je bilo prije. I da hidžra briše ono što je bila prije. I da hađ briše ono što je bilo prije. Pogledajte načina i obhođenja. Zar ne znaš da islam briše što je prije? Šta ti ima biti rečeno? Oprošteno ti je. I zato Allahova robinja, nemoj ništa da te odvrati od pokornosti prema Allahu tebareke ve ta'ala. Nikakav ugled, nikakva ljepota. O Allahova robe, nemoj ništa da te odvrati da učiniš nešto sa čim nije zadovoljan tvoj gospodar. Nikada ne znaš kada ćemo otići svom gospodaru.